Zdravo đaci, kako ste mi danas? Danas objašnjavam posledične rečenice. U ovim rečenicama je rečena posledica vršenja radnje glavne rečenice. Ajde vidimo primere. Toliko su mi dosadne ove rečenice da ću zaspati. Tako je zgodan da su se sve devojke zaljubile u njega. U klubu je bila takva gužva da nismo mogli da uđemo. Posledične rečenice imaju službu posledične dopune. One nikad ne mogu da stoje u inverziji. To znači da ne mogu da stoje ispred glavne rečenice. Nemojte ih naučiti po vezniku da, kojim su često uvedene. Veznik da uvodi i izrične, i namerne, i uslovne rečenice. Učite ih preko službe i značenja koju imaju u zavisno složenoj rečenici. Toliko o posledičnim rečenicama. Naučite, vežbajte, lajkujte, šerujte, prijavite se na naš kanal. Pozdrav!